Dobar dan narode, kako ste, šta mi radite vi? Evo Ramiza je odlučila danas da vam napravi jednu pitu zvana trulja. Tako je zovu i tako je zovu. Trulja. Pa će vidjeti kako se pravi pita trulja. Evo sad će Ramiza potkuhat. Polazi auto pa sve nešto trma. Nije to auto, to je kamion. Ja. Imamo tehničke smetnje. Ja, dobro, narod prolazi, mora prolaziti. Kad je kuća pored puta. Evo Ramiza će malo prosijat kao brašno. Kao malo, znaš. Prosijemo malo brašno. Eto. Eto, ja sam danas došla na ideju, rekao da napravim pitu trulju. Nisam vam još nikad pravila pitu trulju. Eto. Još ćemo malo. Ramiza obukla dugi rukava, meni je vruće, a sramota me povani udat kratkija. I ovako malo soli između prsta, to je tu. I voda normalno hladna. Malo moram dolijevat vode da ne bi presprelila. Pošto znam. Ja. Rode moj, ko pita, jufka se potpuhava ko i za svaku pitu, ne samo slatku. Da. Ova se normalno posoli ti je brašno. Tako. Će nju Ramiza fino nakuhat pa ostaviti neke malo 5 do 10 minuta dok ja nadjev pripremim. Evo vučemo jedno 2 glavce luka, ne mora biti ljubičasti, a Ramiza ima ljubičasti, pa će staviti ljubičasti. Dobre. Treba za ovu pitu. Ako imate salame, ako imate suhovine, morate vi sa suhim mesom, a ja ću ovaj put sa salamu, a može i salama, može i suho meso. A meni je jeftinije sa salamom. Da. A da. Tako. Sad ćemo je izrendati. To će vam biti ko burek. Da. A eto ima svoj naziv trulja. Trune šta hoš upiti tu. Turne šta hoćeš, jel? Ja. Eto zato možda se zove, zato trulja. Možeš turn šta hoš u nju. Pa da. Može biti da. Pa je, da. I sad će ljudima biti možda čudno što je sa salamom, a baš bude ukusno i fino. Pa da. Bude, vidit ćete kad Ramiza napravi.
kako će to biti fino. Znači ćete vi probati sebe napraviti. Pa da. Kad vam ja napravim pitu. Ja stalno govorim ramiza, dobro je, neko je primijetio. Kad vam ja napravim pitu. Trud. Dobro. Vidiš kako se to brzo renda, a? Sad ćemo izrezati luk. Ovako ćemo. Isplaka se. Ovako ćemo malo vegete, jer je i salama slana, da je ne prečerali malo, i bibera. Možete bibera po želji, kako vi hoćete. Sad dobro umiješati, pa ko izjednačiti. Evo ako hoćeš. Tako da nam ne bi negdje bilo slano, a negdje ne. Eto, vidiš. Tako. Ako ne znate šta će sa salamom, a ne možete jest, onda se pitu napravite. Pa da, baš je fina ta pita. Pa da, kolažni burek. Da. Eto, sad ćemo vidjeti jel se opustilo tijesto, operemo ruke, idemo Razvaći. da opustilo nam se tijesto, Ljufkica. da, ljufka, ljupka, ljufka. Moramo ovamo nosati. Ovamo. Upal pečnicu. Odmah na 250. Da.
Ćemo je pouljit i da malo stane. Sad ćemo je ostaviti da stane jedno 5-10 minuta, da se opusti. Idemo na razvlačenje. Baba mu je se opustila. Eto, fino je se opustila. Nemoj ga falit puno. Ja, da počne pucat, jel? Ja. Kad god nešto pofališ, onda ne valja. Da neće valjda svaki put. Ne znam, brat. Da sam ja sve skučila vamo. Mogu ga vozat, ja hoću. Ma ja sam ga poguraš. Eto, baš se fino razvuka. Oj, mašala. Još malo pa će do poda doći. Sad ćemo malo, samo lagano. Nećemo previše. Puljimo.
Отлично. Eto. Da se tako prekapa, ko maslenjak, jel? Pa da. Mhm. Da, ja. Ovako sad, ovako. E tako. Sad sam ja u malu tepsiju, a morem u pleh. A? Bolje u pleh. Koji ti je lakše, koji ti je bolje. Bolje mi je u pleh, zato da bude lisnatija. Stavila sam u malo veću tepsiju. E tako. Eto. Pećnica je već upaljena, zagrijana. Sad idemo peći. Eto. A kad se ispeče, vidimo Da. se. Gasimo. Pečena pita. Evo. Evo vidiš. Eto pitivala. Eto trulje imala. Trulja. Znači ovo je malo popršćemo ovako u vodu. Dobro je. A puno. Sad ćemo je pokriti. Malo pokrijemo. Eto pa kad se malo umekani pa ćemo vam pokazati kako to izgleda lijepo. Evo narode, Ramizna je pita trulja gotova. Evo Ramiza je tu izvadila
Ja moram se naučiti, ja sam izvadila sa 2 komada da vam predstavi kako to fino izgleda, a ukus je prefenomenalan. Da, iznenađujuće dobar. To vam je brza pita sa salamom, 2 natrulja. A morate vi suhog mesa koji imate malo nasitniti na kockice, luka i baciti isto. Isto sa suhim mesom ili sa salamom. Eto. To je trulja. I fina je uz jogurt ili kiselo mlijeko. Da, i mi ćemo sebi jogurta i eto. Bujrum narode kad ramize na ovu lijepu pitu trulju. Da. Da. Eto, Ramiza vas puno pozdravlja i voli. Gledajte i dalje svoju Ramizu pametnu. Eto, uvijek imam nešto novo da vam pokažem što Ramiza pravi i sjeti se neštega što nije brvla dugo, pa da i vama pokažem. Eto, možete i vi sebi napraviti sebi sami brzinska pita trulja se zove. Eto, tako se zove. Trulja. Natruljaš svašta šta god hoćeš po njoj. Pa je, da. Eto, narode, puno vas Ramiza voli. Bujrum na moju pitu trulju i sa salamom. I čao, narode. Vidimo se dalje u idućem videu.